Fotografija za uspomenu. Uspomenu na 8 godina provedenih u đačkim klupama Posavaca. Uspomenu na druženja, nastavnike, uspehe, mala razočarenja i poneka zaljubljivanja. Sve to će ostati u pamćenju ovih mladih ljudi, budućih srednjoškolaca. Pamtiću prvo po dobrom društvu i nikad neću zaboraviti društvo, to mi je ono, osnovna mi je po tome ono, zapamćena. Po nastavnicima dobrim i po ocenama i po svom trudu, ulaganju i u kontrolne i sve, bukvalno nezaboravno i ova matura pogotovo. Imao sam jedno jako dobro deljenje. Dobri drugari, dobre drugarice. Da, sve. Pamtiću po prijateljstvima koje sam stekla i uprkos koroni i ove dve godine, mi smo svi ostali složni i zajedni i stvarno smo se lepo družili. Po mom razredu, da budem iskren. A isto, svaki dan je anegdota za sebe. Ne mogu da izvojim, iskreno. Najviše po svojim drugarima i po svojoj razrednoj i po lepim uspomenama. Po društvu i po nastavnicima i po učenju. Pa ovih 8 godina pamtim po prijateljstvu. Pamtiću po druženju, po dobrim nastavnicima, po razrednoj učiteljici. Prekoračivši još jednom prag škole, zakoračili su u novi svet, gde ih čekaju neka nova poznanstva, nove obaveze i novi lepi trenuci. Ovu generaciju možemo pamtiti po tome što su i pored toga što su dve godine imali otežane uslove rada, ipak uspeli da savladaju sve predviđene nastavne sadržaje i uspeli da na svim nivoima takmičenja ostvare veoma uspešne rezultate. Posebno bih istakao da pored nastavnih i van nastavnim aktivnostima imali su izuzetne rezultate, a posebno najveći uspeh ove godine je to što su devojčice 8. razreda postali državni prvaci Srbije. Osnovna škola Posavski partizani ove godine put srednjih škola poslala je 87 malih maturanata.